Zvao sam te, sine. Znam, oče. Znam, rešio si da se povučeš i prihvatiš poziv našeg dragog Rafka. Ja hoću da ti kažem da sam ponosan i presrećan što sam rastao pored tebe. U svemu si mi bio uzor. I svojim delima si postavio putokaz kako da vladam i kako da živim. Ja ti obećavam da ću dostojno slediti tvoj trag. Žao sam te, sine. Da porazgovaramo. Da vidimo šta ćemo. Kako da sačuvamo Srbiju i sve što smo ostvarili. Vidiš šta se dešava. Ruše se carstva. U Bugarskoj će uskoro rat za presto. Više nego sigurno. Onaj Jovančica Kalojan, kome ni Carigrad nije mogao ništa, ne skriva svoje namere o proširenju Bugarske na jug, na sever i prema nama. Umeću ja s njim. Naći ću saveznike za rat protiv Bugara. Sine, nije rat jedini način, jedino rešenje. Hoću da ti kažem, ti si sposoban, hrabar, odlučan i smeo, ali moramo da razmišljamo šta nam je činiti ako se ukaže potreba, a ukazat će se, da se suprotstavimo opasnostima koje će doći istovremeno sa više strana. Znam celu situaciju. Carigrad je naš veliki saveznik, ali sad svi kidišu na njega. Ma mi, sine, mi smo na putu svima. Pokušavam da spasim Srbiju. Tražim najbolje moguće rešenje. Ne spavam noćima. Dani su mi kao groznica misli. Pričam sa tvojom majkom. Razgovaram sa svima u koje imam bezgranično poverenje. I u osnovi svih zaključaka je da niko od nas ne sme da stavi sebe iznad interesa države. Oče, budi siguran da će opravdati tvoje poverenje. Ne sumnjam, rekao sam ti, tvoje sposobnosti. Zato sam ti dao našu dedovinu, zetu. I druga stvar je u pitanju šta učiniti u vrtlogu istorije koja će uslediti. Ko? I kako će nam biti najbolji saveznik? Šta god pričali o Carigradu, on još uvek ima ogromnu moć. Stefan je zet njihovog dvora. Možda je to važno preimućstvo. Oče. Ja ću uskoro sklopiti oči. Molim te, sine, obećaj mi da ćeš poštovati moju odluku, ma kakva da bude. Obećaj. Vukane. Obećao.